Ja sam Zlatko Ivan. Dobro večer svima, a i dobro večer meni. Snimam se večeras u sredu 31. decembra ove 2025. godine. Ovo je iz mog života 8. Časti mene za novu godinu 31. decembra 2025. godine na 1. januar 2026. godinu. Danas u sredu 31. decembra 2025. godine časta se mene tako što sam kupio u prodavnici meni hrane pića. Medeno srce, čips, smoki, mančvoli, jafa, paštete, čokoladne bananice, Evrokrem, ribe u konzervi, salame tip-top, supe žute i crvene. Četiri flaše od 2 litre Coca-Cole soka, 3 flaše soka od jabuke i 2 flaše soka od višnje. Valjda je ovo višnja, ne znam. Jednu kesu ću pojesti na jedan dan i tako će mi ostati za više dana svih ovih kesa i kutija, čega god da sam kupio u svim ovim kesama. Naravno, ja sam četvrtkom i nedeljom odredio sebi da jedem 2 puta na dan, ujutro i uveče, dok drugim danima jedem 1 put na dan, tako da ćem nešto malo brže da potrošim od uobičajenog. Molim lepo. Kraj video snimka Zvonka Ivana. Zvonko Ivan!